Dobrodošli! Kao što smo vam i obećali, večeras smo za vas pripremili mnoštvo zanimljivih priča i aktuelnih informacija kada riječ o životima vaših omiljenih zvijezda. Vladu iz Magla benda dugo nismo imali prilike da vidimo. Kada smo dobili informaciju da stiže u Podgoricu, odmah smo sa njim zakazali razgovor, a u nastavu gledajte šta nam je sve otkrio. Da li bi zaključala tajnu, da otvoriš na kraju, da saznaš koliko si me imala. I bez mene svi da znaju, kad vide te u gradu, kažu ona meni pripada. Frontmana Magla benda Vladana Savića sreli smo u Podgorici. Raspoložen ali vid umoran pred objektivom naše kamere, otkrio je da u ovom periodu imaju puno zakazanih nastupa, a vremena za odmor malo. Nije krio sreću što ima priliku da se druži sa crnogorskom publikom, jer kako i sam kaže, ovdje je provod zagarantovan. Dobro jutro, izvinjam se što nosim naočare. Ja sam se bukvalno pre 10 minuta probudio, znam da je kasno, ali ima puno nastupa, pa sam morao malo pred nastup da odmorim i onda mislim da je baš adekvatno da budem bez naočara. Šta podgorička publika večeras može da očekuje tebe? Mnogo volimo Crnu Goru. Sjajna je publika i jako su dobri nastupi i ono što najbitnije, dobra je komunikacija sa publikom i generalno i u Crnoj Gori i vrlo se radujemo i jednostavno volim da kad dođemo ovde i uvek bude sjajna žurka i onako iz sveg srca damo sebe na toj bini. Mnogo bude interesantno, dođite, šta da vam kažem, pa ćete vidjeti šta će se desiti. A nedavno je izašla vaša nova pjesma Da li bi me volela, koja broji milionske preglede na YouTube-u, pa me zanima koliko si zadovoljan reakcijom publike na tu pjesmu i da li ta pjesma može da prestigne onaj vaš najveći hit? Ona će se pojavi. Pa definitivno sam zadovoljan onako kako je ceo projekat, kako izgleda ceo projekat. Pesma mi se jako svidela, pesma mi jako legla, spot je ispratio celu priču i ideju i negde 20% je dodao i emocije i energije i pesme. Da li može? Pa mislim, iskreno, ne mogu ja sad to da znam, sad su podeljena mišljenja, nekom se sviđa više ta pesma, nekom se sviđa samo sam se pojavila, definitivno u ovom trenutku, mada treba i vremena da 6 do 8 nedelja da pesma pokaže svoj rezultat. Ja mislim da još nije prošlo 8 nedelja, ali generalno su uvek mišljenja podeljene. Ja sad ako kažem neće razmašiti, samo sam će se pojaviti, će ljudi reći kako kad se meni više sviđa ova pesma, tako da ne bih to da komentarišem, ali generalno ono što je najbitnije je da se publici sviđa i da se pale bicevi na nastupima, što je negde veliko merilo, a i ok, pregledi na YouTube-u takođe. Da li je tačno da pjesma Samo se noćas pojavi, da niste želili da izbacite? Da, istina živa. Ja sam čuo tu pesmu i osjetio sam neku drugačiju atmosferu u tom trenutku, nešto što nisam čuo u Srbiji do tada, što meni inače jako mi se sviđa kad je nešto drugačije i čudno, ali sam bio u fazonu, ma kakvi, gde je ovo? Onda je Jeca Trifunović, tekstopisac, na kojoj je pisala tekst za pesmu Samo se noćas pojavi, rekla Vlado, zamisli sad, ova pesma počinje i vi izlazite kao vaš koncert gde god u Sava centru. Ja kažem, može Jeco, piši. I inače u Jelenu Trifunović imam puno poverenja i onako, rekao sam Jeco, kad napišeš tekst, zovi me, ne moram uopšte ni da ga počitam, dolazim da pevam, zato što onako, Jeca i ja se super poznajemo i negde sam bio siguran da će Jeca napisati pravi tekst. I u nijednom trenu nisam sumnio, ja sam ga pročitao pre nego što sam otišao u studio i pozvao sam i rekao sam, Jeco, ti smatraš da ovo treba da snimamo? Ona kaže, da, Vlado, ja kažem, dobro. I onda sam ušao u studio i onda se desilo, kad sam krenuo da pesme da pevam, osjetio sam to nešto, isto kao i za ovu novu, da li bi me volio. Frontman ste jednog uspješnog benda. Sjutra će na isto mjesto nastupiti drugi band, OK band. Da li jedni druge doživljavate kao konkurenciju? Pa nikada, iskreno. Ja mnogo volim Gorana iz OK benda. To je čovek, to je jedna duša čoveka i čovek koji se ne menja. I
iskren da budem, negde sam i odrastao uz njihovu muziku, znam, ja mislim, skoro sve njihove pesme, jako ih poštujem kao kolege i negde sam neko detinjstvo, ne kažem sad da sam ovaj, mnogo mlađi od, generalno, da smo mnogo mlađi bend od njih, ja sam što se tiče karijere, ali po godinama i ne baš, ali ovaj, negde sam, pre nego što sam počeo se bavim muzikom, slušao ih bend. Ima sam njihove diskove i ne gledam stvarno to konkurenciju, ne gledam kolegi kao konkurenciju, ima prostora za sve nas na estradi i generalno toliko ima prostora i lepih noćnih klubova za sve nas. A koji bend privatno slušate? Slušam sve, ja nemam, sad nemam neke favorite, ali volim, sve zavisi od raspoloženja, volim svašta nešto da čujem. Ne možda, kad bi provela jedan dan sa mnom u autu, ti ne bi verala šta sam ja sve pustio u autu. Tako da sve zavisi od raspoloženja, nemam sad nešto kao neki favorit ovaj, šta slušam. A slušam naravno i volim da čujem i naše kolege i generalno ovaj, bendove Srbije. Medijima se često spekulisalo kako se vi i vaša supruga ne pratite. Da li ste se konačno zapratili? Jo, škim ti naočele, kao došao je moment, gotovo je Sljivanje. Pa, ovaj, ne pratimo se, čovje, zamisli, ladno se još uvek ne pratimo, neverovatno. Zašto? Svakog dana se gledamo. Gomilu tih fotografija sam ja napravio, gomilu mojih i ona napravila što. Eto, baš zato da bi novinari pitali, eto, zato se ne pravi. Kako ona reaguje na ove sve medijske natpise, generalno? Ne, mislim, čak i ako vidi, ja mislim, pa verovatno nekad nešto vidi, ne komentariše, mislim, dobro, to je sve normalno. Prosto je, jako mi je drago i prosto je neverovatno da generalno Magla Band ima sjajnu saradnju sa medijima i nikad nikakav neki problem. Jednostavno ja nisam takav, ne pravim neke skandale i od prvog dana karijere naša karijera se zasniva na kvalitetnim pesmama i ono, dobrim nastupima i nemaju to što novinari šta da pitaju i onda iskopaju to da se ne pratimo, eto, zbog medija se ne pratimo. 2018. godina i veliki hit sa Natašom Bekvalac, kako je supruga reagovala na scene i spot? Ok, mislim, da, pa, znaš kako, to je sve deo showbiza i je ono prvog dana zna kojim se poslom ja bavim i to je sve ok, mislim, nismo imali nikad problem, ako me konkretno pitaš da li smo imali problem, ne, da smo ga imali, ne bi danas bili zajedno, ne bi imali našu čerkicu Anđelu. Naravno, otac je jedne preslatke djevojčice. Koliko ti uloga oca promijenjala u životu? Pa postao sam još veće dete nego što sam bio, mogu ti reći. Ja mislim da ima momenta kad se nešto zaigramo, iako odgledamo crtani na TV-u, ja se više udubim nego ona, to je cirkus, ali lepo je to i onako, mislim, pa nešto, nije to lepo, to je nešto najlepše na svetu i super funkcionišemo i sad je ona u periodu kada sve priča, sve razume i baš se družimo, baš smo ortaci, šta gotovo, zato ajde da se igramo se i prije mi to, i vidim da nije prije. Da li planirate da proširite vašu porodicu? Zdravo je Bože, vidjet će mi. Znaš ti kako ja to dajem odgovore, samo pusti. Pa biće. I evo, za kraj mi reci, šta možemo da očekujemo od vas u narednom periodu? Trenutno, što se tiče novih pesama, iskreno, imamo nešto što je u fioci, neke tri pesme, ali nećemo sad u ovom momentu, te pesme objaviti. U komunikaciji smo sa starim autorima, sa novim autorima i negde što je sigurno da ćemo kroz 2-3 meseca objaviti nešto novo, ali mislim da će biti nešto, mislim da je moment nešto za nešto još lepše. Nakon što odgovorio na sva naša pitanja, frontman Magla Benda uputio se na zakazani nastup, a mi smo dogovorili novo druženje čim izađu nove pjesme i projekti ovog popularnog benda.
jači dodir tvoj, samo kad si blizu. I dobro, a i zlo, pa sve je moje tu zagrljaju tvoj. Slavni glumac Will Smith priznao je da je u jednom periodu svog života razmišljao o samoubistvu. Ove šokantne vijesti pojavile su se u medijima nakon što je izašao trailer dokumentarne serije pod nazivom Will Smith – The Best Shape of My Life u saradnji sa platformom YouTube. U jednoj sceni u najavi dokumentarnog serijala Smith sjedi s porodicom za stolom, uključujući i svoje troje djece, Jadona, Willow i Treya, te im priznaje da je u prošlosti razmišljao da oduzme sebi život. To je bio jedini put u životu da sam razmišljao o samoubistvu, rekao je Smith u pomenutoj sceni. Smith će u fitness dokumentarcu od 6 epizoda gledalcima pokazati svoj fizički i mentalni napredak, a premijerno će se pokazati 8. novembra. To je bilo to za večeras, poštovani gledaoci. Hvala vam što smo i ovoga puta bili vaša dnevna doza dobre zabave. Gledamo se i sutra u isto vrijeme i na istom mjestu. Pozdrav!